Danas sa nama Miloš Delić, profesor persijskog jezika. Meni nikad nije padalo na pamet da učim persijski, nikad mi nije padalo na pamet da studiram jezike. Otkrićete nam koje su to reči koje mi svakodnevno upotrebljavamo, a ne znamo da su iz persijskog jezika. Postoji više metoda učenja jezika i sad svako brani neku svoju metodu. Odlučili smo se da do Irana, do Teherana odemo autobusom. Vidi supruga, pa supruga Vitorija Emanuelea je bila ćerka crnogorskog kralja Nikole. Ja kažem, čekaj, to su naši. Ali kad uđete unutra i kad vidite te freske, Iran je ogromna zemlja sa nekih 90 miliona stanovnika i tamo stvarno nema čega nema. Prvo pitanje koje mi ljudi postave kad god sam išao u Iran ili kad god neko drugi ide, pa kao zar tamo nije rat? Nema noćnih klubova i alkohol je zabranjen, naravno, ali možda me iznenadilo što postoje neki slični običaji. Ugostit će vas, dobit ćete i hranu, ako treba i smeštaj. Vole da cokću. Čuli su za Sinišu Mihajlovića. Zašto su čuli za Sinišu Mihajlovića? Zato što imam ja neku novčanicu da vidi koliko to vredi i vadi čovek starih 5000 dinara iz doba Jugoslavije sa Titom. U Iranu se stalno održavaju nekakvi sajmovi, izložbe, ogromna su zemlja. Danas putujemo u jednu od najfascinantnijih i najmističnijih zemalja na svetu, Iran. Kroz razgovor sa mojim današnjim gostom otkrićemo koje su to persijske reči koje svakodnevno koristimo, a mislimo da su turske. Također, otkriće nam kako na najlakši način da naučimo strani jezik i kako izgleda Iran iz ugla nekoga koga zaista poznaje. Otkrićemo vam koju hranu obavezno da probate, šta da posjetite, koje stvari nikako ne smete da radite i naravno pričat ćemo o zanimljivim anegdotama iz spomenute zemlje. Danas sa nama Miloš Delić, profesor persijskog jezika. Miloše, dobro nam došli. Bolje vas našao. Kako ste? Odlično, kako ste vi? Evo, sjajno i drago mi je što ćemo imati priliku da pričamo o jednoj zaista zanimljivoj zemlji za koju se vezuju razne predrasude, ali o tome ćemo nešto kasnije. Kao što sam najavila, vi ste profesor persijskog jezika, pa kako je pala odluka da upravo studirate taj jezik, a kasnije i predajete? Pa to je jedno vrlo zanimljivo pitanje i uopšte kako sam počeo da učim persijski, jedna vrlo zanimljiva priča. Meni nikad nije padalo na pamet da učim persijski i nikad mi nije padalo na pamet da studiram jezike, pogotovo da se bavim Iranom ili tako nešto. Kulturni centar Irana u Beogradu, koji postoji nekih 35 ili više godina, organizuje svake godine kurs persijskog jezika. Ti kursovi su nekad bili besplatni ili sa nekom malom participacijom i bilo je dosta zainteresovanih. Jedne godine, pre mnogo godina, otvorio sam novine i video oglas za kurs persijskog. I pomislio, pa dobro, kurs je besplatan, persijski to je nešto zanimljivo, egzotično, hajde da vidimo o čemu se tu radi. I bukvalno sam otišao, upisao se, krenuo da učim. Kurs je trajao 4 godine, u stvari trajao i nešto više, ali efektivno 4 godine. I ja sam, zahvaljujući tom kursu persijskog, shvatio da hoću da se bavim jezicima i to orijentalistikom i već sledeće godine upisao Filološki fakultet, grupu za orijentalnu filologiju, odnosno arapski i turski jezik. Praktično, taj persijski jezik mi je otvorio vrata neke nove dimenzije. Meni se totalno život promenio nakon toga. U kom smeru? Prvo nisam hteo da se bavim jezicima kao takvim, onda sam otkrio koliko je filologija, koliko je lingvistika zanimljiva, onda orijentalistika kao takva, a drugo, u Iranu skoro da ništa nisam znao. Osim onoga što smo učili u školi o staroj Persiji ili po nekom filmu ili tako nešto, ništa nisam znao. Upoznao sam dosta ljudi, naših ljudi, naučio jezik. Naravno, jezik se stalno uči, nikad niste do kraja sigurni. Upoznao njihovu kulturu, civilizaciju, poeziju i zahvaljujući tom kursu jezika otišao nekoliko puta u Iran i video neke stvari koje recimo na drugim mestima ne bih mogao da vidim.
Ali ja bih se još vratila malo na persijski jezik. Kao što sam najavila, otkrićete nam koje su to reči koje mi svakodnevno upotrebljavamo, a ne znamo da su iz persijskog jezika, već mislimo da su turskog porekla i sigurno da postoji još nešto interesantno što se vezuje za sam persijski jezik, a da mi toga nismo ni svesni. Upravo tako, pa to je recimo jedna od tih stvari koju sam naučio na tom kursu. Prvo da gomila reči koje mi koristimo svaki dan nisu turske, već su došle iz drugih jezika, a dosta je došlo iz persijskog. U srpskom jeziku trenutno ima preko 1000 reči koje su persijskog porekla, koje smo dobili od Turaka. Znači, one se vode kao turcizmi, ali su persijske reči. I to neke za koje ne bismo ni pretpostavili. Hajde da ih otkrijemo, ja već znam neke, ali eto želim da čujem. Hajde da vidimo. Merdevine. Eto, ne bih znala da stvarno. Merdevine. Sirće. Dobro. Turšija. Turšija. I što je zanimljivo, Iranci imaju turšiju. I zovu je turši i prave turšiju. To nam je još nešto što nam je zajedničko sa njima? Da. A onda možda jedna od meni, ću kažem, omiljenih reči, ali svakako najzanimljivija. Kafana. Kafana? Kafana. Ja sam mislila da je to turskog porekla. Kafa je arapskog porekla. Dobro. A reč hane je persijskog. Koja je došla u persijski preko mongolskog, to je sad neka druga priča. Dobro. I kad spojimo kafa i hane, dobijamo gahve hane, odnosno kuća, kafe, kuća gde se pije kafa. Čaj hana, isto. Čajđenica, isto persijska reč. Bazar, odnosno pazar, isto persijska reč. Baždariti, na baždaren, persijska reč. A neko voće možda? Pa recimo... Možda meni je hrana na pameti. Uvek, sam malo ogledala, pa me zanima. Da. Recimo, kajsija je turska reč, međutim, Iranci imaju jednu sortu kajsije koju tako zovu, tako da sad nije sigurno da li je recimo odatle ta reč došla, ali sigurno su pistaći reč persijskog porekla i Iran je prva ili druga zemlja u svetu po proizvodnji pistaća. Jasno. Ali ono što je posebno specifično za persijski jezik jeste i to da nije arapskog porekla, kao što mnogi misle, nego... Da, to je ono što je zanimljivo. Ljudi kad im kažete Iran ili kad kažete persijski jezik, imaju dve predrasude. Prva, pa to su neki Arapi, pričaju arapski, oni pišu onim arapskim slovima. Iranci nisu Arapi. Persijski jezik nije arapski jezik. Persijski jezik je srodan svim indoevropskim jezicima, odnosno skoro svim evropskim jezicima, uključujući srpski, italijanski, engleski. Onda je recimo srodan sa urduom, odnosno pakistanskim, indijskim, kurdskim jezikom i tako dalje. I sad tu dolazimo do tog drugog dela, koje su to zajedničke reči. E pa, osim reči koje smo dobili preko Turaka, imamo i reči koje su od ranije imali Iranci i mi i koje... Istovremeno. Istovremeno i koje su iste ili slične. Pa tako recimo Iranci kažu za jedan jek. Dobro. Ali jedan komad kažu jek dane ili jedane. 2 je do. 5 je recimo panđ. 6 je šeš i tako dalje. Ali evo još zanimljivih stvari. Sad kako smo krenuli da učimo persijski, onda svakog dana ima nešto malo gramatike i ti samo otkrivaš sve više i više, sve ti postaje zanimljivije, sve te više uvlači u tu priču. Kako se kaže ja jesam ili nisam? Oni kažu hastam, hasti. Nisam se kaže nisam, nisti. Eto, to su recimo neke reči koje su od ranije tu. Da, prisutne bile i kod jednih. Znači nije nasleđeno od njih, niti bilo, nego naprosto upravo zbog te sličnosti. Jer, upravo to. Potiču iz iste jezičke porodice. I onda sad recimo, šta je taj indoevropsko nasleđe? Znate da ima dosta zemalja tamo u Aziji koje se završavaju na stan. Kazahstan, Tadžikistan, Uzbekistan, pa se mi pitamo što su svi oni stanovi tamo, šta je to? A mi kažemo stan, stanovati, stajalište, stajati i tako dalje. Tako je. Iranci kažu stan je pokrajina ili neka teritorija.
Pa i za Srbiju kažu Serbestan, znači zemlja Srba. Bugarska je Bolgarestan, zemlja Bugara. Kazahstan je Kazakestan, zemlja Kazaha i tako dalje. Ostan je pokrajina i dan danas Iran je podeljena na nekoliko ostana, odnosno pokrajina. To je zanimljivo da se ne zbunimo ukoliko nam kažu tamo upravo to. Dakle, smo, pa kad dodaju to stan, da znamo odakle je. Tako je. Moje sljedeće pitanje je vezano za ovo. Kako je situacija što se tiče persijskog jezika i ljudi, to jest kako je interesovanje za persijski jezik danas u odnosu na ranije godine? Eto, to je druga predrasuda s kojom sam se susreo u vezi sa persijskim jezikom. Prva je bila, pa to je arapski. Druga je bila, persijski, učiš persijski, pa to postoji još uvijek, pa to je izabrao jezik. Jer mi znamo za staru Persiju, stare Persije više nema, znači persijski je izumno jezik, znači ti učiš neki stari jezik, kao latinski, starogrčki i tako dalje. Međutim, persijski je jako živ jezik, trenutno je zvanični jezik u Iranu, Afganistanu i Tadžikistanu i naravno ima još govornika van tih zemalja, tako da trenutno ima oko 130 miliona ljudi koji govore persijski. I u svim većim državama se persijski izučava, naravno na fakultetu postoje katedre, institucije i tako dalje. Ovde, nažalost, je to još uvek u povoju, ali taj kurs persijskog jezika je bio veoma posećen. Znači, to je bilo svake godine bar 2-3 školska odeljenja, ako ne i više. Jedne godine smo organizovali kurs persijskog jezika u Novom Sadu na Filozofskom fakultetu. To je bilo kao neka fakultativna aktivnost. Nama se prijavilo, u prvi mah je bilo preko 100, ako ne i 120 zainteresovanih, koji su na kraju svedeni na nekih 60-ak prve godine. U Beogradu je naravno interesovanje bilo i veće, tako da je dosta ljudi prošlo, bar se upoznalo malo sa persijskim jezikom, s njihovom kulturom, s njihovim filmovima i naučilo nešto u Iranu što nisu imali prilike da čuju i vide na drugo mesto. Ono što isto interesantno jeste da Kulturni centar Irana upravo organizuje razne i manifestacije i događaje da bi našim ljudima ovde približili njihovu kulturu i ja sam prisustvovala mnogim tim događajima. Zaista je interesantno jer nekako ruši sve predrasude i nekako javi se želja u nama da posjetimo tu zemlju i da je obiđemo, a ima toliko toga i mislim da jedan put i nije dovoljan. Vi ste imali priliku da je posjetite u više navrata, ali pre nego što pređemo na tu temu, ono što bi bilo korisno možda da podelimo sa našim gledalcima jeste kako na najlakši način da naučimo jezik? Mislim, postoji li lak način ili jednostavno moramo da se, da kažem, udubimo u to, kao što ste sami rekli, i da nekako želimo da naučimo? To je dobro pitanje. To je pitanje od $1.000.000. Postoji više metoda učenja jezika i sad svako brani neku svoju metodu. Ono što sam imao prilike da vidim, baveći se jezikom, pošto sam i predavao posle taj persijski jezik, da ukoliko postoji interesovanje, brže ćemo i lakše da ga naučimo. Koliko god jezik bio težak. Ako je interesovanje manje, onda će i taj proces biti nešto duži i mukotrpniji. Ono što je bitno za učenje jezika je da se jezik aktivno uči audio-vizualnim metodama. Znači da se stalno sluša. Da li će to da bude muzika, da li će da budu filmovi, da li ćemo da razgovaramo sa prijateljima. To je jedan segment. A drugi segment je da se posle to slušanje reprodukuje, znači da mi pokušavamo nešto da pričamo i ono sa čime ćemo se svi susresti je taj strah da ćemo da pogrešimo. A u stvari to je korak u učenju jezika. Znači, treba savladati strah i pričati pogrešno. Totalno pogrešno, ali sa druge strane da postoji osoba koja taj jezik zna dobro. Nije to dovoljno da bude samo izvorni govornik, nego i da dobro zna i da hoće da vas ispravi. Jer ako hoćete da naučite, ako hoćete da pričate s nekim, vi možete nekoliko reči da razmenite, on će da vas razume i to je to. Međutim, ako hoćete da naučite, onda pričajte makar i pogrešno, a taj neko da vas ispravi, da kaže, vidi, ne koristimo to tako, koristimo ovako i stalno da vas ispravlja i vidjet ćete onda baš zbog toga što vas je neko
zaustavio, prekinuo, možda vas ismejao i to je dobro. Da kažete, aha, čekaj, prošli put kad sam rekao nešto, ovi su se smejali, znači to je neka glupost. Ja sad više neću to da govorim, sad ću da kažem kako treba. I naravno stara dobra metoda da se piše, znači čitanje tekstova, pisanje tekstova je jako dobra vežba za mozak i koristi naravno u savladavanju novih reči. Reči se najbolje uče kada su upakovane u neki kontekst. Znači, ako učite napamet reči, napamet neke izraze, naučit ćete i zaboravit ćete. Kad imate kontekst, lakše pamtite. Zato kad gledamo filmove, pa vidimo neku scenu, pa šta je onaj rekao, pa čekaj da vidim šta je, zapišeš prevod, tebi to ostane u sećanju, jer ti ostane u sećanju ta scena. Ili kad razgovaramo s nekim, pa vidimo da se stalno ponavljaju neki izrazi, onda kažemo, aha, čekaj, kad sam došao kod njega u kuću, rekao mi je to, dobar dan, dobro došli, ovo je bolje vas našao, aha, znači to se koristi tad i tad. I to nam ostane i kao slika i kao zvuk u sećanju. I ono što bi možda bilo interesantno jeste da pokušamo da prepričamo svoj dan, pa da vidimo koja reč nam fali, jer opet nam je to nešto što će nam i koristiti svakako u interakciji sa drugim ljudima. Zaista je zanimljiv osvrt na tu temu, nisam razmišljala o tome, ja sam baš, zaista jeste kočnica kada smo nesigurni, kada naprosto mislimo da treba da naučimo dobro jezik, pa tek onda da komuniciramo s ljudima, ali zapravo je obrnuto. Što se tiče Irana, kada ste prvi put posjetili ovu zemlju, kako je to izgledalo? Davno je to bilo, godine 2006. Tada je postojao kurs jezika i odlazili su ljudi nešto manje nego sada. I Kulturni centar Irana je tad praktikovao da svake godine pošalje 2-3 učenika na kurs. Tako da smo kolega Zoran Nikolić i ja otišli u Iran i sad nije tad bilo ni nekog organizovanog prevoza, naravno, i sad je nešto bolja situacija. I onda smo slušali utiske naših kolega koji su već putovali i odlučili smo se da do Irana, do Teherana odemo autobusom. Wow! To deluje nestvarno kad posmatramo iz ove perspektive. Pa nismo imali leteći ćilim koji ima Aladin, inače verovatno isto Iranac. Iranci su inače poznati po ćilimima, tako da je možda i to u pitanju. Dobro. Pa smo se odlučili za stari dobri autobus Beograd. Koliko je to trajalo? Znate kako kažu, kad vam neko kaže 3 dana jahanje, ovo je bilo 3 dana vožnje autobusom. Bukvalno 3 dana. Znači, Beograd, Istanbul, nekih 16 sati noćne vožnje i tako dalje. Dobro. Evo da dođete u Istanbul, imate nekoliko sati slobodno da se malo prošetate, upoznate Carigrad i tako dalje i da nađete te agencije koje voze do Teherana. Postoje turističke agencije, odnosno prevoznici koji voze organizovano do Teherana i dosta su posećeni. Ima raznih autobusa, luksuznih, manje luksuznih, ali dosta funkcionalnih. Ja se samo sećam da je karta od Istanbula do Teherana, a to je preko 2000 kilometara, od Beograda do Istanbula ima nešto manje od 1000, da je karta od Istanbula do Teherana koštala duplo manje nego od Beograda do Istanbula. A razlog je tome bio verovatno jeftino gorivo u Iranu. Ja pretpostavljam da je to. Iako je kilometraža dosta veća, ali u Iranu je dosta veća. I kad ste konačno stigli, kakav je bio prvi utisak? Posle 40 sati vožnje, kad smo se ispravili, kakav je bio utisak? Pa prvo, bili smo jedini putnici iz Srbije. Ostali su sve bili Iranci, možda neki Turci ili nešto, tako da su, kad su videli na pasoškoj kontroli da smo u Srbiji, kažu, vidi, ovi su iz Srbije, to im je bilo egzotično. Prešli smo u granicu, nikakvih problema, niti nas je ko šta pitao, niti nas je ko zadržavao. I onda smo došli u Teheran, imali smo naravno organizovan smeštaj koji je bio u gradu, imali smo organizovani prevoz do mesta na kome se održavaju časovi. Ekipa je bila iz celog sveta. Jermenija, Pakistan, možda još neke zemlje, ali Teheran je ogroman. Znači, sad kako da vam to prenesem? Trenutno Teheran ima recimo gradski deo, kažem uže gradsko jezgro, mada više niko ne zna šta je uže gradsko jezgro, ima nekih 10 miliona stanovnika.
A šire gradsko jezgro sa svim onim satelitskim naseljima, predgrađima i tako dalje, verovatno 17 miliona. Što je za nas, možemo slobodno reći, onako zaista nezamislivo u ovom trenutku. Kad naći se tu i šta ste posjetili sve tamo interesantno? Imali smo prvo, ajde da se bavili smo se naukom ozbiljno, imali smo časove svakog dana. Dobro. I upoznali druge kulture, ali onda su nas vodili naši domaćini da upoznamo Teheran. I onda smo recimo obilazili šahove dvorce. Ima Beli dvor, ima Zeleni dvor, ima Njavaran. To su dvorci koji ovako s polja nisu nešto preterano veliki na prvi pogled. Iznutra su prelepi. Raskoš. To su tepisi. Onda u nekim dvorcima imate zidove koji su od staklića pa onako svjetlucaju. Nameštaj koji je ostao iz tog perioda, znači iz doba šaha, da li je to početak 20. ili druga polovina 20. veka. Ali svaki dvorac ima ogroman vrt, persijski vrt. Znači to je prelepo, to je kao park. I u jednom od tih dvoraca koji se zove Golestan. A Golestan je isto što i na turskom Đulistan, odnosno cvećnjak ili ružičnjak. Dobro. Koji ima prelepe zidove od tih staklića koji onako svetlucaju i tako smo mi obilazili, gledali šta sve ima tu od nameštaja, od umetničkih slika i došli smo do jednog portreta gde piše italijanski kralj Vittorio Emanuele i njegova supruga. Vidi supruga, pa supruga Vittorija Emanuelea je bila ćerka crnogorskog kralja Nikole. Dobro. I mi pitamo naše vodiče, znate vi, ko je pokužu italijanski kralj, a ko je pokužu, ne znamo, to je neka Elena, možda neka Ruskinja, nisu znali. Ko ja kažem, čekaj, to su naši. Da. Tako da u sred Teherana, u prelepoj palati Golestan, imate portret jedne naše princeze. Fenomenalno, ali pored toga, ono što sigurno znam jeste da postoje i verski hrišćanski objekti koji se nalaze također u samom centru Teherana, ako se ne varam, što je zaista onako zanimljiv spoj različitih i religije i kultura. I mislim da je to onako upotpunjuje doživljaj, jer na neki način se i osjetite kod kuće, prepostavljam, kad zateknete i svetinje u kojima se možete pomoliti i tako dalje. Tako je, pa mene su Iranci odmah pitali, kad smo obilazili tamo Teheran, pa kao ovdje ti je, ne znam, hrišćanska crkva, sad oni ne znam, to je jermenska crkva. U Teheranu ima dosta jermena. Jasno. I ima nekoliko crkava. Sad njima je to isto. I onda kažu, pa to ti je jermenska, hoćeš u crkvu, hoćeš nešto tako. Ja kažem, dobro, mi smo u stvari obilazili neke druge objekte, pa nisam imao prilike da vidim te jermenske crkve u Teheranu, ali smo posle otišli u Esfahan i obišli jednu prelepu crkvu koja je tad tek sveže bila renovirana i ikonopisana, tako da su boje onako bile baš jarke. I recimo u Esfahanu postoji čak i jedan kvart Đolfa gde živi dosta Jermena, naseljenih pre nekih 200-300 godina i crkva ogromna, sa ogromnom kupolom koja po našim merilima s polja ne liči na crkvu, ima ogromno kube. I tek negde na vrhu se vidi krst. Ali kad uđete unutra i kad vidite te freske, pa to je pamet da vam stane, to je fantazija. A Isfahan vam je negde u sredini, u centralnom delu Irana. Znači, to nije Teheran gde isto živi dosta Jermena, nije neki severo-zapad blizu granice, nego centar Irana i tu imate jednu ogromnu jermensku crkvu. Dobro, ali sad dolazimo do onog jako zanimljivog dela, a to je šta probati. Jer ipak nakon svih tih obilazaka ima toliko toga da se vidi, znači to ne može se prepričati baš u jednoj epizodi, treba malo napraviti predah i nešto probati od njihove tradicionalne domaće kuhinje, a sigurna sam da ima toliko toga. Apsolutno. Šta probati? Sve što vam ponude. Kao na primjer? Kao na primjer. Znači, Iranci su poznati, njihovo, da kažemo, nacionalno jelo je kebab, odnosno kabab, odnosno ćevapi. Sad, to vam je na celom Bliskom istoku. To su u stvari razne vrste ćevapa, većih ili manjih, ili ražnjića, oni sve to zovu kebab. Kababe kubide, to je ćevap, odnosno kebab
od mlevenog, jagnjećeg, junećeg mesa, gde u suštini osim mesa i možda malo luka i začina ne ide ništa više. Znači, to je čisto meso, toliko mekano, što je karakteristično za iranske restorane. Nećete dobiti ili ćete jako retko dobiti nož. Zbog? Jer je hrana toliko mekana i rastresita da sve može da se jede viljuškom ili kašikom. I taj kebab vi ćete najnormalnije da otkinete viljuškom ili kašikom i on će vam se bukvalno istopiti u ustima. Onda razni drugi ražnjići od pilećeg mesa ili nešto drugo, to sve treba probati. Ono po čemu je iranska kuhinja specifična, to je pirinač koji se sprema na specifičan način. Pirinač koji se sprema ovde kod nas u Srbiji ili na Balkanu, svejedno, je onako malo raskuvan, mekan. Kineski je opet onako lepljiv, da mogu, zašto lepljiv? Pa da možete onim štapićima da ga uhvatite. Jasno. Iranski nije ni ovakav ni onakav. Iranski je rastresit. Iranci kuvaju hranu u dosta malo vode, praktično na pari. I onda taj pirinač omekša i svako zrno bude za sebe rastresito. A vole onaj pirinač basmati dugog zrna i to je fantazija kad dobijete sa nekim... Dakle, nema da ne valja, sve je ukusno. Sve je ukusno. Znači, za gurmane pravo mesto. I pirinač sede u sve. I uz roštilj i uz kuvana jela. Ima raznih kuvanih jela. Da li je to pasulj, da li je to sočivo, da li je nešto drugo u pitanju sa dosta povrća, to prelijete preko pirinača i uživate. Jasno, ali ono što znam isto jeste da imaju i zanimljive poslastice. Imaju naravno i poslastice. Ali uvek se nekako setim onog momenta da se vodi, da kažem, diskusija o tome da li je sladoled iranski ili kineski i dalje. Mislim, pošto u Iranu postoji jedan zanimljiv način na koji su oni pravili sladolede. Ne znam da li znate možda nešto više o tome. Da, ko je izmislio sladoled? Dobro pitanje, ali ajde da pričamo o onome o čemu znamo sigurno, pošto pričamo o Iranu. U Iranu se dosta davno, pre 2000 ili možda i više godina, prelivali su, recimo imali su smrznuto voće, pa su pravili neke sokove, pa su možda koristili i sneg, to je bilo davno. Jeste. Ali sada Iranci imaju dosta dobar sladoled od pravog voća i imaju nešto što se zove falude. Falude su rezanci od skroba, sitni rezanci preliveni voćnim sirupom. I to Iranci jedu i leti i zimi. Znači, Iranci jedu sladoled i zimi. Ne toliko kao možda Rusi, ali jede se i ja sam imao prilike da ga jedem zimi. Božanstveno osvežavajuće, kad nešto napravite od pravog voća, to se topi u ustima i to je nažalost, simfonija. sladoled ne možemo da ponesemo sa sobom kući, ali postoje poslastice koje možemo. Tako je. Pa šta najčešće ponesete? Kao suvenir svojim prijateljima da probaju? Šta poneti iz Irana kao suvenir? Obavezno, ako već nemate novce ili nemate mesta u koferu za jedan čilim, dobro, obavezno imate slatkiše, imate dva tipična iranska slatkiša. Jedan je gaz i drugi je sohan. Gaz je nešto slično nugatu, odnosno kao neka karamela, recimo tako. Nekada se pravi od smole neke biljke, više se ne pravi tako, sad se pravi od šećera i belanaca i dodaje se tu još i ružina, voda i šafran i obavezno pistaći. Što ima više pistaća, to je skuplje. Znači da kažemo kao neka tvrđa karamela specifičnog božanstvenog ukusa. Ali ima i više vrsta pistaća. Ima više, da, ima i pistaća ovakvih, onakvih sitnijih, krupnijih. Prvo pistaća, oni tamo imaju i više sorti i više veličina. Da. To je već posebna priča. Sohan je drugačiji, malo težeg, malo jačeg ukusa i žute boje, isto sa pistaćima. Delo je ovako s polja kao neki keksić, ali nije keksić. I naravno sve se to pakuju u neke lepe metalne kutije, to je idealan poklon. Idealan, a šta možemo popiti, pošto znam da imaju i zanimljivih nekih tradicionalnih pića? Šta može tamo da se popije? Iranci, prvo, za razliku od nas, najviše piju čaj.
Dobro. To je kao kod nas kafa, pije se ujutru, uveče, ceo dan, pravi, ali pravi crni čaj, što bi smo mi rekli indijski čaj, ali to je pravi crni čaj. Imaju također nešto što je slično turskom ajranu, u stvari je kao turski ajran, znači kao razblaženi jogurt, malo posoljen, samo što Iranci dodaju još i nanu i prave ga u dve varijante, negaziranom i u gaziranoj varijanti. To je nešto što se pije uz sva jela. Zove se dug. Onda šta Iranci dosta piju, naročito tokom leta, to su sveže ceđeni sokovi. Postoje prodavnice samo sa sveže ceđenim sokovima. Da li je to jabuka, šargarepa, nar obavezno. Iran je postojbina nara, nar je njihovo nacionalno voće i soka od nara i sirupa od nara svuda ima. Da li je možda pomoranđa, mandarina i tako dalje. Znači, to su neka pića koje se tamo najčešće piju. Naravno, prave se i sirupi od nane i slično, ali sveže ceđeni sok i taj njihov dug i naravno da se proba iranski čaj, pa to, bez toga ne može. Jasno. A koje još mjesta pored Teherana možemo posjetiti kada smo u Iranu? Da. A opet, mislim, naravno, znamo da imaju i prelepu prirodu i svašta nešto, ali kada pričamo o gradovima, koje gradove ne smemo izostaviti? Iran je ogromna zemlja sa nekih 90 miliona stanovnika i tamo stvarno nema čega nema, ali obavezno treba obići Isfahan, Iranci kažu Esfahan, jer je to grad koji je i prvo star, drugo bio je prestonica u 17. veku, ima prelepe građevine, znači imate čuveni Nakšeđahan trg koji je iz 17. veka, ogroman, prelep, tu su neke dve ogromne džamije, i stari bazar, prodavnice, prelepo... Kakva je atmosfera na bazarima? Deli mi jako interesantni, onako puno začine ima, puno ćilima, sve šarenoliko, sve onako dinamično, ljudi su raspoloženi i mislim i uzeti tu hranu koja se nalazi tik uz ulicu isto onako doživljaj za sebe. Znači, šta još možemo očekivati od Irana? Recimo, ukoliko smo možda željni nekog adrenalina, pošto znam da ste bili u prilici da prisustvujete jednom momentu kada je naš influencer visio sa one najviše zgrade, pa kako je to izgledalo? Ne može svako da se usudi. Ne može svako da se usudi. Znači, Teheran je stvarno ogroman grad i stvarno ima svega i pre 2 godine kada sam bio, vodili su nas do tornja Milad. Tornj Milad je, sad da vam objasnim šta je to, 6. po visini telekomunikacioni toranj na svetu. I sad tu ima svega i svačega. Naravno, nismo imali vremena da obiđemo sve objekte unutar tornja. Ja sam čuo da tu ima i delfinarijum sa delfinima. To je zaista ogromno. Svašta ogromno. Mi smo se samo popeli do tog Vidikovca, znači do one platforme gore, koja se nalazi na nekih 280 metara ili tako. Samo. Pa da. To je ništa, pogotovo za nas koji se plašimo visine. Ništa posebno i zima je bilo, nećete verovati, Teheran je često pod snegom. A zašto je Teheran pod snegom? Pa zato što se nalazi na planini, na nekih 900 do 1800 metara, tako da je tamo sneg normalno pojava. I sad mi smo gore, gledamo planine pod snegom, grad pod snegom, fantazija. Da bi moj saputnik, Marko, video neki kavez tamo i sad, pošto ne zna persijski, pitao me, dobro, šta tu piše? Ja kažem, pa to ti ono za bungee jumping. Kao vidi, zima, zatvoreno, nema nikog. Ali, on je morao da ode da pita i da vidi da li to može samo da izađe napolje, samo malo da izađe na spoljni deo platforme, na spoljni onaj rub, malo da se slika na 280 metara. Nešto. I onda su mu oni ispunili želju, sad on može da se šeta s polja, pa su mu onda ispunili želju, ajde, bungee nije hteo, nego da ga spuste nekih 40 metara, znači samo 240 da tako malo visi. Sad, šta je zanimljivo u stvari? To je podatak koga nema svuda na internetu i teško ćete ga naći. Ta platforma je najviša platforma za bungee jumping na svetu. 280 metara. Moguće da nije na internetu jer često nema svih podataka u Iranu
na internetu, a moguće zato što ta platforma nije specijalno namenjena bungee jumpingu. Tako je, nego više namenska. Više namenska, to je vidikovac, pa imate jedan deo ko hoće da skače, nek skače. Jasno. Ali ko hoće da skače 280 metara, izvolite. A koje su okvirne cene, zarad doznale? Te cene koje smo videli tada su bile onako šarolike. Najniža je bila $250, ali više se ne sjećam da li je to bilo samo... Svakako sve promenljivo, zavisi sve kad od da li u sezoni, van sezone. Kad smo kod toga, postoji li možda sezona u Iranu kad je idealno posjetiti pomenutu zemlju? Teheranu, odnosno u Iranu generalno, ali u Teheranu svi preporučuju da se ide negde baš u martu. Zašto u martu? Prvo, proleće, nije mnogo hladno, nije mnogo vruće i u Iranu je Nova godina prvog dana proleća. Što je jako interesantno. Prvi dan proleća, znači 21. mart, 20. i 21. kako koje godine padne. I onda Iranci 2 nedelje slave tu Novu godinu, atmosfera je naravno praznična, opuštena, opet kažem klimatski isto prihvatljivo da se obiđe dosta od tih mesta. Tako da svi preporučuju da se ide u martu, ali slobodno možete otići bilo kada. Ko voli, što kažete, adrenalin, imate pustinje, hoćete da se vozite džipovima po pustinji, ima i toga. Hoćete da ronite, ima i toga. Planinarenje u raznim oblicima. Teheran je okružen planinama. Ceo Iran je u stvari u visokim planinama, naročito na zapadu, preko 2, 3, 4, 5 hiljada metara. Tako da za svakoga po nešto. Svašta ima. Sad dolazimo do toga, kao što smo već u par navrata provukli, da postoji predrasude, pa hajde da krenemo redom, pogotovo što većina ljudi nije ni bila, nije imala priliku da posjeti Iran. Pa šta je možda neka, da kažemo, prva predrasuda u vezi pomenute zemlje, a gde grešimo? Kada kažemo Iran, a zapravo ne bismo trebali da razmišljamo tako. Da. Prvo pitanje koje mi ljudi postave kad god sam išao u Iran ili kad god neko drugi ide, pa kao zar tamo nije rat? Jer oni vide Afganistan, aha rat, aha Irak, rat, Sirija, pa to je tamo negde. Tamo nije bilo rata od 88. Drugo pitanje je da li je tamo bezbedno? A Iran je apsolutno bezbedan. Znači, tokom svih mojih putovanja i putovanja mojih prijatelja nikada ništa ružno se nije dešavalo, a imao sam prilike i da razgovaram sa prodavcima i na bazaru i u raznim prodavnicama i sa njihovim policajcima i sa njihovim taksistima. Nikad ništa. I dolazimo do jedne možda isto takođe važne zablude o kojoj treba da govorimo, a to je o položaju žena. Postoje li neka pravila kojih treba da se pridržavamo? Znači, govorim u ime žena koje posete tu zemlju. Koja su to pravila odevanja i da li je za žene situacija promenljiva, pošto primećujemo da se zaista Iran nekako okreće ka tom nekom modernijem svetu i nije sve tako rigorozno možda ako je nekad bilo. Čini mi se da je to zaista se dosta promenilo na bolje. Prvo, ono što mi vidimo u medijima, i sad ja da nisam bio u Iranu, pa kad vidim kakva se slika pruža u medijima, stvarno ja bih pomislio da li bih išao ikada tamo. A onda kad odete tamo, vidite koliko su ljudi predusretljivi, ljubazni, to im je zaštitni znak, znači ljubaznost. Vi ste tamo kao turista, bukvalno, neću da kažem kao beli medved, ali vi ste atrakcija. Ljudi, ako čak i ne znaju engleski, potrudit će se da komuniciraju sa vama. I da pomognu. Da pomognu, upravo to, bez obzira da li ste muškarac ili žena. Sad, Iran je Islamska republika i tamo važe neki zakoni za sve. Alkohol je zabranjen. Znači, ne postoje specijalizovane prodavnice za alkohol kao u nekim drugim zemljama. Jasne. I postoje pravila oblačenja. Za muškarce to su duge nogavice i dozvoljeni su kraći rukavi. Žene moraju da imaju obučene duge nogavice i duge rukave i da pokriju glavu. To može da bude marama, to može da bude šal, može da bude kapuljača.
Ja samo moram da se nadovežem s obzirom da te marame zaista izgledaju fotogenično. Mislim, ja bih ih svakako nosila onako kao modni detalj jer su zaista raskošne i lepe i fotogenične kao što rekoh i mislim da to ne treba da predstavlja problem nikome iz prostog razloga što treba da poštujemo zemlju u koju putujemo kao što i mi očekujemo da ljudi koji dođu u Srbiju poštuju naša pravila, našu religiju i tako dalje. Tako da to uopšte ne treba da bude neki problem. A prisjetimo se da i naše bake nose marame, tako da nije to da nam je nešto da se razlikuje u odnosu na nas. Upravo tako. Tako da to ne treba da bude neka kočnica. Na kraju krajeva niko vas neće dirati ukoliko se ponašate normalno, kao i kod svoje kuće. Tako da mislim da nema razloga za bilo kakvu bojaznost. Svake godine mnogo turista dolazi u Iran i niko nije imao nikakvih problema. Ni žene nisu imale problema i ono što kažem, postoje te predrasude koje mi stvarno stičemo gledajući priloge političke o Iranu. A i da potkrepimo našu priču što se tiče situacije žena u Iranu, dosta žena radi na nekim vodećim pozicijama. Upravo to. To je znači, najveća potvrda toga da su... Kad odete u Iran i vidite da žene obavljaju sva zanimanja, znači mogu da budu taksisti, piloti, ima više studentkinja nego studenata i više profesorki nego profesora, onda se malo zapitate, pa dobro, nije to baš tako kao što smo videli na televiziji. Upravo to. Drago mi je da smo to razjasnili, za one kojima možda to nije bilo jasno. I dolazimo isto do jednog zanimljivog dela, a to su mladi. Znamo da su nekada 1981. da je bila u Iranu održana najveća žurka na svetu, prisustvuje čak i Josip Broz Tito i zaista se prepričavalo o njoj, međutim čitavo bogatstvo je utrošeno na to na što Iranci nisu pozitivno reagovali s razlogom. Međutim, kakva je situacija danas? Da li se mladi druže, izlaze? Kako uopšte izgleda možda njihov način druženja? Drugačije sigurno nego ovde kod nas, obzirom da nema noćnih klubova i alkohol je zabranjen, naravno, ali naravno postoje kućne žurke. Vi možete u kući da napravite žurku, onda dolaze ljudi, sluša se razne vrste muzike. Naravno, sad, da li ima alkohola ili nema, to je već slobodan izbor. Tako da ljudi se druže napolju. Mi smo recimo pre 2 godine kad smo bili izašli negde napolju i bilo je recimo -1 u Teheranu. I ekipa sedi napolju, sviraju neke instrumente i pevaju i druže se napolju. Naprimjer, kafići puni, ako se recimo izlazi po kafićima, ljudi sede najnormalnije i noću, a kućne žurke naravno postoje kao i svuda. Jasno, dakle, znači, zabavno je. Svakako druženje je prisutno. Postoji li možda neki običaj ili neka situacija koja vas je onako iznenadila što se tiče Irana? Nešto posebno da me iznenadilo, možda ne. Možda me iznenadilo što postoje neki slični običaji. Znači pozitivno iznenađenje? Pozitivno iznenađenje, da. Recimo, Iranci prosipaju vodu kad se ide na neki put ili neki posao. Dobro, tako da recimo to kad sam video, kažem, aha, dobro, ima i toga. Jako su gostoprimljivi, gostoljubivi, znači oni će gosta da ugoste maksimalno, što je opet neka sličnost sa nama. Nisu sigurno hladni kao neki drugi narodi, znači ugostit će vas, dobit ćete i hranu, ako treba i smeštaj, dobro, ne treba preterivati, ali stvarno su gostoprimljivi. Onda recimo vole da cokću, kao i mi. Kad negoduju. Da negoduju, da. Eto, to su otprilike neki običaji koji su onako bili baš uočljivi. Jasno, ali čini mi se da ste imali zanimljivih situacija kada su se interesovali za našu zemlju, pa su vas pitali da li ste iz Srbije i pokazali vam neke novčanice, nešto je bilo zanimljivo, pa hajde podelite to sa nama. Da, pa bilo je tako zanimljivih situacija. Recimo, pitali su nas odakle, pa ajde
pre nekih 20 godina i mnogi nisu čuli za Srbiju, ali su znali za Jugoslaviju. Ali šta su znali o Jugoslaviji? Pa čuli su za Sinišu Mihajlovića. Zašto su čuli za Sinišu Mihajlovića? Zato što je na svetskom prvenstvu 98. godine Mihajlović dao pobednički gol za našu reprezentaciju. Tako da im je Mihajlović ostao u sećenju. Da li su vam to oprostili? Sad, nisu mi ništa rekli, jako su ljubazni, ali znaju. Znaju. Onda u jednom manjem mestu mi je prišao jedan čovjek, video odakle smo i kaže, aha, vi ste iz Srbije, iz Jugoslavije, dobro, kažete mi, je li dalje isti novac tamo, je li onaj dinar i dalje tamo? Kažem, jeste, da. Imam ja neku novčanicu da vidi koliko to vredi i vadi čovjek starih 5000 dinara iz doba Jugoslavije sa Titom. Znači, on je tada bio kod nas, ostala mu ta novčanica i pitao je da li to nešto vredi, pa mora sam da ga razočaram. Ali dobro, ali imate neku emocionalnu vrednost. Možda se prisjeti kako mu je bilo kod nas. Tako je. Ali dobro, svakako dosta ljudi iz Irana dolazi u Srbiju. Dolazi dosta, ranije ih je dolazilo mnogo više, pre ovih ratova kod nas, dosta Iranaca je studiralo ovde najviše stomatologiju i medicinu i neke druge fakultete, neki su i ostali ovde. Osnovali su porodice. Osnovali su porodice. Imala sam priliku da razgovaram i zaista u prvi mah toliko su dobro naučili naš jezik da nisam ni mogla da prepostavim da su iz Irana. Moram priznati. Tako je, naučili su, a njima je teže jer je srpski teži jezik. Pa da, ali mi mislimo da je obrnuto. Da, a sad u posljednje vreme pojavljuju se i dolaze neki studenti na studije stomatologije i možda nekih drugih nauka, tako da dolaze Iranci ovde. Ali ono što je dodatni, da kažemo, motiv da posjetimo Iran jeste i Expo koji će biti održan ove godine u aprilu. Pa što možemo očekivati od Expo-a i koliko to znači za jednu zemlju? Pogotovo za zemlju kao što je Iran, za koju se vezuju razne priče. Mislim da je to odlična prilika da se sve te predrasude ne Odlična slušaju. prilika. Prvo, u Iranu se stalno održavaju nekakvi sajmovi, izložbe. Ogromna su zemlja. Da napomenem, 90 miliona stanovnika. Različite grane privrede su dosta razvijene, jako su pod sankcijama. Ove godine od 28. aprila do 2. maja održava se Expo, praktično sajam gde će biti izlagači iz celog Irana iz različitih grana privrede. Poljoprivreda, prehrambena industrija, metalurgija, medicinska industrija. Iranci imaju ogromnu proizvodnju medicinske opreme, razne, industrija plastike, onda ono što će isto našim gledalcima biti zanimljivo, turizam, iranski tepisi, ručni radovi i različite druge grane industrije, naročito petrohemija. Iran je jedna od vodećih zemalja i po proizvodnji i po rezervama nafte i gasa. Tako da je taj sajam odlična prilika da se ljudi upoznaju sa potencijalima iranske privrede, a opet i da prezentuju neke svoje proizvode. Tako je, zato što će biti dosta i naših ljudi koji će tamo predstaviti svoje firme, što je zaista onako sjajna prilika za i promociju i umrežavanje, a već kad su tamo imajući slobodnog vremena da se upoznaju sa kulturom. Tako je, dolazit će i ljudi iz naše zemlje, iz naših preduzeća, a takođe iz drugih zemalja, tako da se očekuje da Expo bude jedna ogromna izložba. Jedan ogroman sajam. A postoji li možda grupa ljudi za koje smatrate da ne bi trebalo da posete Iran iz nekog razloga? Pa stvarno ne mogu da se setim koja bi to grupa ljudi bila, jer Iran stvarno nudi sve. Za sve. Za sve. To mi je važno. Upravo, pošto je ogromna zemlja. Pa pitam zato recimo, na primjer, porodice s decom, da li je prikladna destinacija za njih, ali sigurno sam da ima sadržaja i za porodice. Da, apsolutno. Prvo, u Iranu ima dosta mladih i dosta dece. Njihovi parkovi su ogromni i tamo je sve puno dece, puno mladih. Tako da su dolazili turisti sa decom, imate tamo ture da obilazite, mislim, ko voli da obilazi muzej i ove dvorce i tako dalje, ali te pešačke ture da obilazite prirodu tamo, to je totalna fantazija. Vodopadi, neke rečice, neke šume ogromne, sela. To je zemlja u kojoj imate u svakom trenutku 4 godišnja doba. Sad samo pitanje je gde ćete da sletite. Tako za svakog ima po nešto.
Sjajne preporuke i zaista sjajna priča o ovoj neverovatnoj zemlji. I ono što bih još možda htjela da vas pitam, postoji li neki grad u Iranu gdje biste, da vam sad neko kaže da se preselite, koji bi to grad bio? To je teško. To je teško. Jer bili ste u par navrata, ja moram da znači ne samo 2006. nego ste nakon toga dosta puta putovali i imali ste zaista priliku da se na pravi način i povežete i s ljudima i sa zemljom i sa svim tim što možemo očekivati na toj zemlji. Da. A što se tiče lepote, Isfahan ili Širaz su prelepi gradovi. Njih bih izdvojio, tamo stvarno ima objekata fantastičnih, tako da bi možda to bili neki gradovi, mada Teheran mi je uvek na prvom mestu, jer sam se ja u Teheranu od prvog dana osjećao kao kod kuće. U ogromnom gradu od više miliona stanovnika vi se osjećate kao kod kuće. Pritom sam koristio i njihove lokalne autobuse, i linijske taksije, i metro. Najnormalnije, čak i ako sam omašio neku stanicu, oni će ljubazno da vas upute gde i da idete. I ja sam se u Teheranu bukvalno osjećao kao kod kuće. Tamo nikad nije dosadno. Dobro, dakle, znači lako je za snalaženje, znači nije ništa, sve je dobro povezano. Sve je dobro povezano. Ljudi su raspoloženi da pomognu. Svi znakovi, znači za ljude koji ne znaju jezik, svi znakovi saobraćeni su dvojezični. Znači svi nazivi ulice, nazivi mesta. Čak su i novčanice dvojezične, znači na persijskom i na engleskom. Svi će izaći da vam pomognu, vole turiste. Naravno, pitaće vas odakle ste, čime se bavite, šta radite, zašto ste došli ovde i tako dalje i tako dalje. Ali za neko ćaskanje i da vas upute na pravu destinaciju, tu su prvi. Odlično. Kakvi su planovi za dalje kad planirate sljedeću posetu? Planiram da posetim uskoro Teheran ponovo i da odem na taj famozni Expo, da se upoznam sa iranskom privredom malo bolje. Imao sam prilike pre 2 godine da posetim jedan njihov naučni centar i da vidim šta imaju od medicinske opreme i to je fascinantno. Jer mi gledamo u Iranu, pa oni su negde na Bliskom istoku, pa tu oni su pod sankcijama, pa svašta imaju. Tako da bih stvarno voleo više da se upoznam, ali i sa njihovom tradicijom i kulturom, jer će na tom delu, jedan deo sajma biti posvećen isključivo rukotvorinama. I onda je fantazija da vidite ručno rađene tepihe ili neku njihovu narodnu nošnju, a oni od svakog sajma naprave priredbu. Znači tu dolazite, gledate narodne plesove, muziku, poslužuju vas svojim kolačićima, kafom, čajem i tu možete da se upoznate sa ljudima i da opušteno pričate i da naučite i ono dakle, nešto nesvakidašnje što treba doživeti. Apsolutno. A može li nešto za kraj da kažemo našim gledocima na persijskom? Salam. To znači? To je znači zdravo. To vam je prva reč koju ćete da naučite. Ruz, beheir, znači dobar dan. Dobro. Zvuči malo rogobatno, ali nije kad se naviknete. I kako bismo rekli, vidimo se u sljedećoj epizodi. Dar jašne baad mi binamet. Dobro. Treba će mi vremena da se posvetim tom jeziku, ali dobro, mora od nečega da se krene. Tako da, Miloše, hvala vam puno na ovom inspirativnom razgovoru. Hvala vama na pozivu. Drago mi što ste bili naš gost i sigurna sam da su se naši gledalci osmelili da razmišljaju u tom pravcu da posete Iran, kao što ću ja to ubrzo učiniti. A do sljedeće epizode podcasta Life and Travel vidimo se i ne zaboravite da nas zapratite, podelite epizodu, komentarišite i ostavite nam neke predloge o narednoj destinaciji o kojoj možemo da razgovaramo i da rušimo predrasude. Vidimo se!